Pali, momčilo! Daj sad kad budem, op! Joooo! Aleluja, aleluja! Slava tebi je Bože! Ti si to more neki je. Jaaaa! Sad sam uvlećao u biminu. Nemoj ti Bože, ne diraj. Pa je ga slika kod tebe. Ajde, ajde, pali! Ajde be, malo. Da se vrati sad. Sad se da ručna nije sputilac. Hoho! Može ovo i navrezio da ide. A ide, sad će ovi džubretari proći, sad će 4 sata. Sad će u 4 oni prolaze, ostaju u kantu slobodno tamo. Jo. Kaže grube stvari. Tigo, ne možeš ti veliko da produvaš mudom, pošto nemaš zuba, a tamo nadraš atmosferu kako treba. Sigo, šta imaš ti da izjaviš za Mošu Fantoma? Sad izjavim da se dotera kanister i da se basio gomno. Pa čuti, nemoj kapital ti nemaš ništa, sve će. Sad ti da prodaš be, ja sam gledao za tebe, mogu da kupim čisti cipave. Pa ja sam uvijek platio pokoju da čisti cipave pere. A i ti ćeš još moja doći kod mene, na moj kurac. A hoćeš? Sad ćeš ti doći kod Mile, će sutra... Hoćeš da popušiš kurac samo, jedno to. Sad će da je upalime veme. Idi pali jebe me sunce. Sad će da vidiš. Ajde. Ajde da pališ posto. Jeli, može na vuču. Evo idu džubretari, baci tamo u kantu.